Добар ден, јас сум Гордана и добро дошли во мој нови видео. Одушевена сум коментарима кои сум добила од прошле суботе. Драго ми е што сте ме подржали, што вам се свиѓа ово чему сам причала, а верујте, биће још много боље. То ми е баш дало онаку инспирацију за овај видео. Данас сам одлучила да вам испричам причу о настанку рејкија. Доктор Микао Усуји je bio dekan u katoličkoj crkvi, predavao je tamo i imao je jako puno svojih učenika. Jednoga dana, posle završenog predavanja, učenici su se dogovorili da ga nešto pitaju. Pitali su ga: profesore, zašto i mi ne možemo da učimo isceljivanje i da isceljujemo isto kao Isus Hrist? Doktor Usui se onako baš iznenadio, jer kod njega nije bilo pitanja na koje on nije znao odgovor. Ovo je bilo jedno od retkih pitanja na koje stvarno nije znao odgovor. Duboko se zamislio šta da uradi i odlučio je da se povuče u Tibet, u planine, i da ne siđe dole dok ne nađe odgovor na to pitanje. I tako se on zaputio u daleki Tibet. Našao je jedan samostan, otišao je tamo, tražio je skripte, tražio je razne spise stare i kada je sve pronašao, otišao je u pećinu, lepo se namestio, našao je jedan svoj lepi kutak koji mu je baš onako odgovarao, poneo je sa sobom samo 21 kamenčić. Uzeo je, poslagao ih je onako lepo oko sebe. Seo je da meditira, znači ništa drugo nije radio, meditirao je i jeo je bobice, biljke koje su se nalazile okolo, znači postio je. Svaki dan kada je završio svoju meditaciju, svoje sve obaveze koje je radio, odbacivao je po jedan kamenčić. I onda je opet meditirao. Kada je počeo da osjeća neku energiju, u meditaciji su mu se počeli javljati simboli. Svaki simbol je upisivao onako na stenu pored sebe. I tako su prolazili dani. Svako jutro bacao je po jedan kamenčić. I kada je došao do posljednjeg 21. dana, desilo se jedno veliko čudo. Osjetio onako jednu veliku, onako veliki snop svetlosti, jedan priliv ogromne energije. Bukvalno onako ušlo mu kroz čelo, znači kroz ovaj prednji deo. Tu se nalazi šesta čakra. I odjednom je video plavo koje je prelazilo u ljubičastu boju. Onako purpurna ljubičasta boja, mozak, njegov ceo um, svest njegova, sve je bilo ljubičasto. To je bio znak da je u stvari primio jedno znanje. Osjetio je vrelinu u rukama, svetlost u čitavom telu i onako jedan lep osjećaj lakoće. On je 21 dan bio tamo bez hrane, samo je meditirao. Znači nije osjetio više ni ukočenost, ni malaksalost, ni slabost, nego baš onako je bio pun energije. Od te sreće koje je u tom momentu osjećao za sve to, krenuo je nazad u selo, oduševljeno da ispriča svojim učenicima šta mu se desilo. I tako kako je trčao preko stena, onako dole, one sve oštre stene su bile, on je jurio i u jednom momentu zapne za jedan kamen. A bio je onako u onim papučama, letnjim, to su sandale koje nose budistički monasi. I pošto su to bili otvoreni prsti, prst mu se jedan zakačio i počeo je da krvari. Kako se on sagnio i pogledao, ono sve je već bila dole lokva krvi, jako ga je bolao taj prst, ali on se instinktivno sagnuo i dohvatio prst na nozi. Kako ga je dodirnuo sa svojom rukom, osjetio je tu energiju lečenja. Osjetio je kako više nema bol.
osetio je kako krv se manje i manje i manje curi, dok u jednom momentu nije potpuno prestala. Tako je par minuta držao ruku na svom prstu i odjednom je potpuno bol nestala. Onda je bio još srećniji, jer sad je još više potvrdio sve ono do sada što je radio. Znači sve ono što mu se desilo. Tako da je on otišao u selo, predao je, ispričao je svojim učenicima sve ovo što mu se desilo, zapisao je, znači, u svoje spise sve simbole kojih je video u svojim meditacijama i tako je nastala prva škola Reikija. Njegovi učenici, svi su bili prvi polaznici Reikija i oni su kasnije imali svoje učenike, ti učenici su imali opet svoje učenike. I ta škola je po doktoru Usuiju dobila ime Usui Reiki. Za sve vas koji ste nas pratili u ovom videu, veliko hvala. Lajkujte, podelite i ako imate neki komentar, molim vas ostavite dole. Hvala puno i pozdrav!